vidi bengalac, evo ga, doručkuje. Doručkuje dobro, vidite, salame, bengalka. Šta se ovdje dešava, c. Evo je ova šarena. I njoj mora posebno. Ajde, dođi vama. Ajde bre, jedi. Ajde ti, Nadin, jedi, imaš evo ti ove bele. Veći. Ajde, jedi ove bele posebno. Samo jedi, ajde. A ti šta se maziš, jedi. Ajde ti, Šarenka. Šarenka jede ovu salamu za mace. Dobro jede. Neko se čuje. A to je ova. Neke koske, neke slanine. Slaniniške. Ajde. Ajde, c. Ajde. C. Evo, stavio se mi neko lepe ve salame, neće sad, ono ovaj tu slabo jede. Ajde. Evo ga bengalac. Vidi. Tu je Nadin. Ovaj šareni. Panterka. Ova moja šarenka tamo. Ona će još. Ajde da vidimo, ima salame. Ima salamiške, evo. Ajde, jedi. Ima salamiške. Odi, odi, maci. Ajde, ajde, jedi. Slanina. Ajde, slaninica, bre. Znači, site su. 100% su site. Jedi, to je to. Bengalac se povlači. Pita neko je odlučio ipak da doručkuje. To je ova izuzetna crno-bela. Crno-bela. Prijatno. Evo vidite. Mec. Hodi. Ajde ti, Nadin. Jedi. Ljudi, to je to. To je, ljudi, samo to. Bengalac ide na svoju preko puta drugu teritoriju. Šarenka, ja vidim, sita. C. Više ne može ugojilanica ova šarenka. C. Ljudi, to je to. To je, ljudi, samo to. Jedan čupa art. Ovo, podržite, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i tako pomagajte rad kanala. Po 100. put, 1000. ponavljam, ali to je to. Mac! Ima ovdje još ostale, vidite. Ima još salame, ima još ovice, zolice. Granula. Pa čak ima i ove slanine. To je to. Šarenko, jedi, jedeš i ti. On isto lagano jede. To je to, jedi. Pozdrav, Dejan Čupa Art.